Olha o filme. Aida, que o tio Cortes. Mas tu ne kreneš savo da treniraš malo. Nemam Si kad. razmišljao mišićima i to. Nisi ti Treniram. ružan, majke mi u faci, majke mi nisi ružan. Treniram onaj. Kad tovarim drva, kad istovaram, tako tu. To je, pa daj, to je fizički posao, ko će radit džaba, da dižeš one tegove bez veze džaba. Pa nije ozbiljno, pa ovo je sve fizički posao. Jest. Pa od čega se onda ugojiš čoveče kad radiš toliko? Ne paziš na ishranu, to je. Uzmi L-karnitin, ono za topljenje masti, već ako radiš, to ti je ono radiš fizički, samo uzmeš taj L-karnitin za topljenje masti i svu tu masu pretvorit ćeš u mišiće. Tu u svakoj prodavnici imaš sportske opreme da kupiš. Znaš? Kako, kako? L-karnitin se zove za topljenje masti. L-karitin. L-karnitin, L-karnitin. Napisat ću ti ja privatno, majke mi. Jer to ti Dobro. ako radiš, ako si u pokretu, znaš, to ti je Dobro. kao trening dođete, ali karnitin topi masti. Ali onda to, znaš kako ti se pojavi kad to popiješ, sve trnci po telu i tera te da radiš, znaš. E Imaš to mi više treba. energije. E to mi treba. Da, tera te da radiš i moraš da budeš aktivan, jer ako ne radiš, onda ti se ukoči cijelo telo, onaj, utrne ti sve. E to mi, daj mi, piši odmah, nama mi piši to. Majke mi, to te tera da radiš. Dvi Znaš. ruže, ljudi, dvi ruže, dvi ruže, dvi ruže. Ja bi tebe samo napravila manekena. Gdje da dođem, gdje da dođem? Kako gdje da dođeš? Pa da me praviš. Dođi kod mene u goste, dođi u Beograd. Pa ne la. Pa kad ćeš ti biti u Beogradu? Pa evo ja sad idem za nedelju dana, pošto si bio kad si bio mali u Beograd, dođi kod mene, ja te vodim po splavovima malo, da malo upoznaš Beograd, se malo Šta tamo ti je splav, slikaju šta s ti je tobom. splav? Šta ti je splav? Splav ti je onako koji idu ove ovako napumpane ribe sa silikonima, tako frajeri, da budu viđeni, to ti je krem društvo, tu idu samo, znaš, ovi vamo, tamo po splavovima, to. Idu u stvari svakakvi ljudi, naš sam. Ja? Vodit ću te malo da malo vidiš taj noćni život Beograda, ovako kao drugara, znaš, da se malo Dobro. smijemo. Ja volim tako normalne ljude, ko što si ti iz naroda. Nino, čuj to splav. Pa gdje to budi? Pa na vodi, sad leti to bude na vodi. Ne smijem ti ja na vodu, sestro, draga, nemoj mi to pokušavati da me to dodela. Biži od toga. To ti je brod na vodi, kako si se vozio nekad u čarac? Ne, potonuće, ostaću tam, ne znam, plivam. Nemoj ne, mi to. Ne znaš da Ne plivaš. smijem na to ići, nemoj mi toga. A to je vezan splav, Savo, neće on nigde da ide. Ne Hvala smijem na vodu, nemoj mi to, neću. Hvala Nino, nemoj se trošiti. Majke mi, pa nemoj biti takav. Ne smijem na to ići, nemoj me to više pitati. Zašto ne smiješ? Ne Pa ićeš smijem, ti sa mnom. To ja ću gušti, ne znam da plivam, neću tu. Ićeš ti sa mnom kad tetka dođe taman iz Beča da se upoznate, tamo će biti prvi sastanak. A, ne, tetka, ne smijem na to ići, nemoj mi to gledati. Ni zbog tetke nećeš. A šta ako ti se tetka baš svidi? Kedac, hvala ljubiću. Jeli? Babu, a? Šta ako ti se tetka baš svidi? Ma nek se svidi i kud oće, ali ja ne smijem na to ići, nemoj mi džaba pitat. A što se plašiš splava, Savo? Plašim se vode, ne znam da plivam i plašim se vode. Višta, onda ćemo mi u neki restoran da idu ove ovako negde na Dedinju ili u Franš, negde tako. Se malo Kako ti je Franš? Franš je, to ti je poznat restoran da ide samo elita, Savo. Ja i ti pripadaš eliti, Savo. Kakav ja elita, čovjek sa Marko, sela. Kuvam idemo, ovce. Stvarno idemo, života mi. Kuvam ovce, mani me eliti. To, slušaj, znaš kako te tamo poljubi žena? Ona stoji
kod WC-a ti stojiš za separeom. Tolika usta imaju. Joj, pa... Pa onda one. Život... To neki krokodile. Hvala, Inu. Tapkamo ljudi, tapkamo ljudi svi. Koliko imamo pobjeda, ljudi? Koliko imamo pobjeda? Osam, daj ljudi da odbranimo, vi osam pobjeda, ljubi vas bre. Daj da objavimo, odbranimo, vi osam pobjeda, svi. Ićemo jedno jutro, Bog da. Tigar osam iz moje nula. Jesi ti bio dedom? Ništa vodu, da vodu, sad probušim. Ali kad ide da ne budu, sva, sve se poni. Ja. Koliko imaš pobjeda sa ovo? Osam. Ustanova sam. Pa nemoj sad da biti taki vulgaran. Sad kuda bude na sajdu taj dit. Izvini. Čekao tebe, tebe nima ito. Ne bi ja sad popijem da ti ovdje. Ja popijem da ti ovdje. Ljudi, ali nemamo spida. Kos... Koska... Koska... Pozdrav. Hvala, Inu. Jedna tuša se mi ovaj redu. Ko pulke? Da. A? Stani sad, bo. Stani sad, kis. Đukiću. Ljudi, imam osam pobjeda, osam pobjeda. Daj svi da krenemo! Đukiću! Sajde! Šta se desi kad se zaprdi? Đukiću, bratino moja! Ljudi, moramo svi jako, svi jako, osam pobjeda. Svi jako, ljudi, ovdje nam pistol, ono ako bace, mi smo gotovi. Đukiću, Samko, Zovko, Čiča, Arči, daj svi zajedno.